Zdravo Anja, zdravo Cvele. U nedelju ulazite u zadrugu, imali treme? Pa trenutno još ne, mislim, da ti kažem, da još ne znam šta me snaša, tako da tek će da odradi taj rik. Ima malo pozitivne povrede. Ja sam poljećem trebao na govan, ali dobro. Tebe su urnisli na društvenim mrežama, nisi još ni ušla, počela si da imaš i hejtere i fanove. Kako to, šta se to desilo? Pa važno da ljudima upadam u oči. Navikla sam, kako se zove, pa ne, da su dobri ili loši komentari, uglavnom ljudima upadam u oči, a to je do nekoj dobro, izazvao sam neku pažnju, nisam nebitna, nisam anonimna, nisam obična, tako da, eto, meni je drago što imam hejtere i fanove. I ući će tata u zadrugu. Snimite tata. Evo tata. Reci mi, šta možemo da očekujemo ovako od vas? Neki skandali, možda seks pred kamerama? Ne, to ne. 11 meseci će ti izdržati bez seksa. Ja neću da kažem ne, sigurno, da ću možda i uvijek toga, ja ne znam, ali ću smiju da ne dođe. Hoće, mislim, da ću baš pokriti, da ću da ću sve ono priče, da je nama nije strano, mislim, to, ali biti se kao kanapis, da ću A možda neka nova priča Kia Luna Sloba, jer postoji mogućnost prevare, preljube? Ne, ne znam sa njegov. U redu, ja vam onda želim svu sreću. Hvala.